Ševa. Ma daj prestani, pa ti si... Ne, ozbiljno da te pitam. Ma jebem ti mati. Ja tebi, majku, ti jebem. Dobro. Vi ste idioti. Idioti, da. Pravo je. Idioti, da. Šta drugo? Pravo, ozbiljno, majke. Na tuđoj grbači živi tebe, vam, majku. A sada, generale, da li ja tebe mogu zavolit za jedan ples sa slađanom na stolu? Mata! Da ja ples? Zašto ne? Ko kaže da ne možeš, Ševa? Može, laki jedan ples. Da, ja. Ko kaže ti laki nešto bolje od njega? Možeš ti, može on. Na tebi pičku, raki. Ješo, i ti si, dobro, ne treba me. Sve jebe me. Ulicama našeg grada, zdruba zorih sviraju. Šoferole.